I dalje se bavite sportom. Danas je sportski dan u centru Olimp. Milane, u kojim sve disciplinama se nadmeću sportisti? Dobro jutro. Dobro jutro, Irina. Čim sam čuo da je tvoj gost, gospodin Dragan Marković Palma, odmah sam potražio kickboksere, jer sam pre dve godine kada smo bili u Jagodini pričao sa njegovim tigrovima i evo, imamo i mi konkurenciju, dakle, tu je pobednik iz Beograda, Miljan. S njim ću pričati nešto kasnije da vidim da li je spreman da izađe na Megdan sa Palminim tigrovima, ali pre toga, osim kickboksa, šta sve od sportskih disciplina je danas zastupljeno ovde na Olimpu, to će nam reći predsednik opštine Zvezdara, gospodin Vladan Jeremić. Dobro jutro. Dobro jutro i predlažem da se polako priključimo ovde, s obzirom da su upravo u toku vežbe razgibavanja. I ustavnje razgibavanja. Tako i kao što vidite, ne važi ona fraza od 7 do 77, nego otprilike od 3 pa naviše, tako je. Drago mi je da danas ovde na ovom zaista prelepom prostoru sportskog centra Olimp imamo tu mogućnost da onako napravimo jedan miks i profesionalaca, ali i onih svih rekreativaca i da ovaj lep nedeljni dan provedemo naravno družeći se, rekreirajući se. Danas ćemo igrati i odbojku, i basket, i fudbal. Ženski fudbal. Ženski fudbal, tako je. Tako da svi oni koji budu uspešni u današnjem danu, naravno tu su i bazeni sportskog centra Olimp. Da se na kraju rasklade. Tako je, tako da pozivam naravno sve još koji budu sada ovo gledali. U narednih 3-4 sata ćemo sigurno ovde biti, pa neka svako odabere sportsku disciplinu u skladu sa svojim afinitetima. Malo da se rekreira. A kada se završi ovaj sportski dan, od sutra takođe na Olimpu predstave za najmlađe? Tako je, to je već tradicionalna manifestacija Gradske opštine Zvezdara, letni pozorišni dan i na Olimpu u amfiteatru, dakle počev od sutra pa narednih 7 dana, bit će ukupno 7 pozorišnih predstava, a sve to je povodom predstojećeg početka školske godine, dakle predstave jesu namenjene za, da tako kažem, taj predškolski uzrast i oni koji su već možda prvi, drugi, treći razred, a kad smo već prvake pomenuli, Gradska opština Zvezdara će ove godine za svih 1600 đaka prvaka, onako za dobrodošlicu u školske klupe, darivati rančeve. Svaka čast, vidimo se 1. septembra, ako ne pre toga, hvala gospodine Jeremiću, kao što sam obećao na početku, da vidimo da li je Miljan spreman da izađe na Megdan, Palmini tigrovi čekaju, a šta kaže pobednik? Pa naravno, pre svega želim da se zahvalim predsedniku opštine Zvezdara, gospodinu Vladanu Jeremiću, na ovako divnoj organizovanoj manifestaciji sportskoj, tačnije promociji sporta, kao što možete vidjeti, opština Zvezdara nudi raznovrsne sportove kao što su recimo odbojka, fudbal, ženski fudbal što ste rekli malo pre, gde bih ja birao recimo kickboks. A dobro. Gde su svi zainteresovani naravno, ako budu htjeli, naravno dobrodošli u isti kickboks klub. Što se tiče mladih, mnogo je bitno proširiti svest mladima koliko je bitno baviti se sportom, jer što se kaže, u zdravom telu je zdrav duh. I za kraj, sa početka pitanje, spreman za Megdan sa tigrovima? Naravno, uvek spreman. Uvek. Nadam se da čuo i gospodin Dragan Marković Palma, hvala Miljane, pa ćemo ispratiti i taj meč, a do tada dobrodošli ste na Olimp danas da se malo rekreirate, kao što ste čuli, u zdravom telu zdrav duh. Irina, odoh malo da se razgibavam, davno beše pet kad sam ustao jutros. A 4.15? Hvala ti, Milane. Najlepše, vidimo se i kasnije.